vaša životna deviza? Kao i sve druge vrste deviza, ja ni životnu nikad nisam stekao. Ne trči pred rudu. Tri ključne reči koje opisuju vaš rad. Pa, ja bih rekao prvo lenjost. Drugo, inspiracija koju bih volao da izbegnem. I onda treće, neka obsesivnost da se posao uradi što bolje. Jedno kad se počne, teško je ne biti takav. Strpljiv, precizan, odgovoren. Kako biste u najkraćem opisali vaš film Ime Dobrica, prezime nepoznato? Pa iznenađujuće dobar i pozitivan film, bolji nego ljudi koji su ga radili. Bajka za odrasle. Može li umetnost da utiče na društvenu stvarnost? Meni se čini da ne može da utiče čak ni na kolege umetnike, a kamoli na stvarnost, međutim zašto i bi? Obzirom na to kakvi su nam filmovi, možda i bolje da ne utiče. Samo donekle. Kako vidite odnos umetničke i komercijalne vrednosti u filmu? To je nešto o čemu nikada nisam razmišljao. Ponekad idu i zajedno. Opišite jednim pridevom filmsku scenu u Srbiji. Neoriginalna. Nepredvidljiva. Kulturnu scenu. Nezanimljiva. Borilačka. Medijsku scenu. Nepotrebna. Šarena. Tri glavna problema kulture u Srbiji danas. Pod jedan ja bih rekao sami kulturni radnici. Pod dva bih rekao publika. A pod tri nezainteresovanost ljudi, to može da bude opravdano i radom koji mi proizvodimo. Nedostatak sredstava, nedostatak kritičke misli i nedostatak pravih autoriteta. Da ste vi ministar kulture i informisanja, šta biste prvo promenili? Pa normalno, prvo bih otpustio ministar kulture, jer znam da nisam kvalifikovan za posao. Potrudio bih se da povećam budžet i da smanjim suvišnu birokratiju. Šta vas je motivisalo da se posle višegodišnjih života u Americi vratite u Srbiju? Pa pre svega želja da živim u ovoj zemlji duže nego što sam živio u Americi. Tamo sam živio 34 godine, ovde je prosek 72, prema tome imam šansu da mogu da kažem kad umrem, živio sam više u Srbiji. U Americi sam živio samo 7 godina. Da li je trenutno stanje u društvu inspirativno za umetnike? Pa nije, ali po meni nije ni zadatak društva da inspiriše umetnike. Umetnici bi pre svega trebali da pronalaze inspiraciju sami sebi. Uvek je inspirativno. Po čemu pamtite Jugoslaviju? Pa najviše po sportu. Najlepše zemlje u Evropi. Postoji li danas kulturna jugosfera? Ja, nažalost, nedovoljno poznajem šta se odigrava u ostatku Jugoslavije da bi mogao da znam. Znam da među ljudima ovde koje srećem, da su interesi takvi i da ljudi vole stvari koje dolaze iz cele Jugoslavije. Postoji. Šta biste poručili mladima koji planiraju da se bave filmom? Da dobro razmisle i odaberu neku drugu profesiju. Da se dobro naoružaju strpljenjem. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Pa isto kao što je i danas i kao što je bila pre 5 godina. Znači, jako puno, jako pametnih i dobrih ljudi će da živi jako loše. Teško pitanje. Ćirilica ili latinica? Nažalost, latinica. I jedno i drugo. Zvezda ili Partizan? Nekad bih rekao Zvezda, a sad mi je potpuno svejedno. Ne navijam. Hillary Clinton ili Donald Trump? Pa teško je birati između Kurte i Murte, ali ajde da kažemo Murta. Nijedno. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Pa praktično sve. To je zaista jedan izuzetan čovjek. Dobar, talentovan i duhovit čovjek. Šta mu zamerate? Ništa. Ništa. Šta biste mu poručili? Laku noć i prijatno večer. Samo da nastavi da radi.